I to je taj ćela tu, gledaj ti ovu zajebanciju, šta smo ja i ćela ovdje odradili, ovo nije normalno. Znači ovo nije normalno šta smo ja i ćela uradili. Pazi ti ovo, brate. Smijanje mi. Bro za mene, bro i za ćelu, ćela isto dobro, dobro odradilo. Ček, stani, evo ovako. Znači mi tu radimo barona, oni najlaze. Ja sam tu bio malo zajebo, brate. Zajebo me miš. A pazi ovo. BAM! Flash, tak! Tak, tak, ideš bre, koliko sam lepo ovo uradio, ja ne verujem. To ti kaže. Ja ne verujem, ali bravo i za ćela, aj sad da vidimo šta je ćela, kako, kroz ćeline perspektive. Evo ga, ćela, stun riven, idemo nazad, ulti, bam, i ćela, ggvp, brate, lele, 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 smijanje. Daj, prvo da vidiš.